Koliko je bilo u podne, da vidimo. 5, 6, 7. Kao što vidite, poraslo na 11, 4 jedinice je poraslo. Da vidimo koliko će da bude između 1 i 3, tad je to najintenzivnije zračenje. Da vidimo koliko će biti, 15, ne manje, 14, 13. Znači imat ćemo 13 jedinica. Šta to znači? Ako bi sad gledao biopolja svakog od nas, neko bi imao polje 20, neko bi imao polje 15, neko 35, zavisi koliko me polje imuniteta, da bi razumeli šta je to biopolje. Znači, taj omotač i naše telo je životno telo od krvi i mesa, nije robot. Ne možemo mi da budemo, sa sutra će meni da dođe robot da me neki voze u automobil i da mu trkne neki tamo deo i ostreti iz puta i ako poginu ću zahvaljuju svoje gluposti i neznanju, ali ne da me vodi neki robot. Tako da ja kažem da ne ulazem u to, ali u svakom slučaju, znači vi ste videli šta to znači. Ako je bio polje nekome tako, vidite kad je mesečev ciklus, to zračenje se poveća na duplo. Znači nije više bio polje, nije to zračenje 13 nego 26, duplira se. A onda noću između 1 i 3, to se još uvećava. I ako imamo promenu u magnetskom polju Zemlje, a to se dešava kao su oluje, nevreme i tako dalje, onda je to još jače. Tako da ovde samo imate neke segmente koji vam pokazuju nešto, znači ovde smo videli mesečna vremena, vidite tad će biti. Evo pratite, imate kalendar, ako ne uzmete, to je kada imate prikažene mesečne vremena, pa gledajte kad bude pun mesec, vidite kako ćete loše da spavate. Osjećate neke neprijatnosti ukrati. Zašto? Sva ova zračenja, i 5G, i frižider, i utičnica za struju, i loš krevet, i ne znam šta od komšija, ruter i ovo, sve se to multiplikuje i pojačava se u ovo dobu. Onda posle opada na niš. Vidite, šira u toku dana, vidite u toku dana, evo vidite, ovdje imate 11, koliko je 12, pa onda vidite, pojačava se, da bi noću u 1, vidite, dostiglo maksimum i onda počne da opada. Vidite, sve to ima faktore, možemo dalje, Mari. Je li ovo jasno što sam pričao? Znači, da vidite kako to zna da bude vrlo nezgodno, ne znamo to, mi radiestezisti ne možemo, i ja se borim s time i teško se i ja borim. Ako uvedu i 6G, mi sad možemo da potpišemo, se zakopamo, odmah da ne živimo dalje. A to upravo i hoće globalisti da uradi. Mora da se svede ta agenda na 500 miliona od tih 7 milijardi, pa ovdje će da nas bombarduju razne sredstvima i tako. Evo vidite, kako funkcionuje, evo vidite uzroci. Znači, šta su uzroci problema? Obstrukcija dotoka magnetskog polja Zemlje. Vidite, ovaj gospodin ovde upravo bi trebao pravilno zaleži, ali moramo da razlikujemo, imamo severni i južni pol, imamo zapadni i istočni, kad gledamo u geografskom smislu. Ali kad gledamo u smislu magnetskog polja, on je za 17 stepeni, vidite, pomeren prema istoku, znači on je praktično severoistoku. Pravilni položaj glave bio upravo, gledamo taj magnetski sever, glava na severu, noge na jugu. Nemojte da vam ljudi pričaju svakakve priče. Ovo što ja pričam, nije Sava Spasijević izmislio. Ovo su stručnjaci koji rade u Geomagnetskom zavodu u Grockoj, znači naučnici, istraživači, tvrdi nije samo ovo ponavljam. Znači, ja nisam radiesteista koji se strogo drže neke tradicije. Ja bih rekao po tome, pa držite glavu na istoku, tako kaže Feng Shui, tako kaže Vastu. Nije dobro. Jeste istok, izlazak sunca, uvijek je to bilo božanstvo, na kraju gledajte zemlje izlazeće sunca, pa gledajte Egipćane koji su imali vrhovnog boga sunca, Amon-Ra, znači sve je bilo u suncu, jeste da daje život. Ali, magnetsko polje Zemlje daje život našim ćelijama. Ona nam daje upravo da dođe do stabilizacije ćelije. Znači, ne treba da bude nikakvo zračenje. Ako ovo gospodine presreca neki vodotok, vidjet ćete to u daljem izlaganju, znači dolazi do obstrukcije, on ne primi. I onda mi ustanete ujutru, boli me kičma. Zašto? Niste primili to zračenje. I ta ćelija, nje imunitet je oslabio, došlo do delovanja tog štetne te vibracije i ona je poremetila funkciju kičme. I vi se vratite, boli vas kičma, boli vas stomak. Neko dobija probleme sa srcem. Znate koliko sam ljudi spasao da ne dobiju treći infarkt. Jer su 2 puta bili na tim zračenjima,
i treći put su mislili da ih pomogne bolnica. Trebali da odu u bolnicu, jer već je to akutno prešlo u hronični problem, pa je srce oslabio, srce više morali da je na operaciju, ali se vratio na zdravo mesto u postoperativnom delu. Znači, vidite, ovdje je, znači to. I drugo, razbijanje i menjanje mikro i makrostrukture gradivnih elemenata. Vi znate, magnezijum, kalcijum i mnogi mikroelementi igraju vrlo važnu ulogu u našem telu. Pogledajte, kod lekaru kaže nemaš kalcijum, idi u apoteku pa kupi kalcijum, pa se kljukaj veštački kalcijum. Pa onda kaže vitamin C ti treba, idi kljukaj se veštački. Ljudi, i kalcijum, i magnezijum, i vitamin C, sve to imamo u svojoj okolini. Bog je to stvorio. A ko će da pije sad svakog jutra, pije limunadu i da pije, da uzme, da jede određene semenke koji imaju u sebi kalciju i magneziju? Što vidite, danas imamo internet. Pa nemamo internet da koristimo, gledamo ko je koga izbacio tamo iz neke emisije ili ko je kome šta uradio i ko je šta rekao. Idimo, pogledajmo gde lepo kliknete tu, jedino prihvata veštačku inteligenciju što nam u trenutku da određene podatke. Gde ima najviše u prirodnim sredstvima kalcijum. Kliknite i dobit ćete podatak. I idite, kupujte to i to jedino. To koristite. Koristite magnezijum. Koristite šta mi još fali od kojih elementa. A to se upravo na ovim mestima zračenja razbija. Ovo je knjiga jedna koju su još Sovjeti bili izdali, ja sam imao prilike samo da je vidim u ruci i vrlo brzo nestala. Vi nigde nećete naći, sad idete da tražite, pitate Rus, niko nema pojma. Loza i lozohozstvo, rakli i rakljavanje. Oni su vršili tajne ispitivanje laboratorija, pa su bombardovali ćeliju crvenog krvnog zrnca, veštački izazvani vodotokom. Crveno krvno zrnce je gubilo oksid gvožđa, nestalo je ono crvenilo koje imaju crvena krvna zrnca i naravno nije se pretvorilo u leukocit, nego jednostavno izgubilo svoju moć, da ne može da vrši razmjenu hemoglobina, nema kiselnika. To će ovi koji su medicinske struke bolje da objasne i da razumeju, ali u svakom slučaju da to nije dobro. Ta knjiga je nema nigde, ona je postala tajna. Ja sam u njoj vidio šta se radi sa kalcijom i magnezijom. Ja sam u svojoj knjizi rekao, ljudi, danas mi koristimo MPK đubrivo. A da li smo razmišljali zašto mi to moramo stalno da radimo? Zato što su pre 1000 godine mrznulo da uzmemo motiku i dokopamo onaj kukuruz. Ne, mi ćemo koristimo herbicide, pa koristimo Total koji je najopasniji otrov koji postoji. Zna se, kaže, to je prošla karenca, to se bio razgradilo, to više malo sutra. Del uvek ostaje nerazgrađen. I onda vi morate da bi tom zemljištu povratili ono, jer vi praktično MPK đubrima, ja sam to rekao, imam među vama agronoma, neće složiti sam, neki su me psovali, ali jednostavno shvatili su da ima tu sušte i kažem zašto ja moram MPK đubriva. Sledeće godine posle toga moram MPK đubriva izuzeti. Nemamo stajsko đubrivo, ne koristimo ta organska đubriva, recimo glistenjak ili recimo humus i tako dalje. To je skupo to. Lakše kupiš žak i samo sipaš onaj MPK i tako dalje. A u organsku ili ekološkoj proizvodnji MPK đubriva su zabranjene. Zbog azota i fosfora. Azotasta i fosforasta kiselina, veliki otrov. Znači, ne može kalijum, ali to je to. Znači, evo vidite, malo smo razjasnili neke stvari i da vidimo šta su posledice. Destabilizacija ćeliste strukture jer ona jednostavno menja svoj sastav. Znači, vi ćete recimo da razbijete tako i kalcijum, tako ćete razbijete i crveno krvno zrnce, razbićete magnezijum, razbićete vitamin C. Ja ću da navedem primer, ne zato što sam ja pametan, samo je naš predsjednik jedino pametan, ja nisam. Ali samo nešto da vam kažem. Znači, da bi mogli da funkcionišete, ja sam razgovarao sa biohemičarima, znači nije ovo moja pamet, ja samo prvo što sam čuo. Ona je sa svojim suprugom radila u laboratoriji, oni su praktično vršili eksperimente. Kaže, vitamin C, prirodni kada unesete, on prođe kroz ćelijsku membranu, uđe u ćeliju, ćelija usvoji koliko treba, ali on se ne grupiše i može ponovo da se vrati kroz ćelijsku membranu napolje i da se izbaci. Međutim, kod veštačnog vitamina C, on je tako proizveden da on kad uđe, on će se rastvoriti putem hormona, ući u ćelijsku strukturu, ćelija će da usvoji, a ostatak će se grupiše, ne može napolje da se kruži i da oštećuje ćeliju. Znači, vi vitaminom C niste dobili imunitet, vi ste ga umanjili. A zašto nosu vitamin C? Upravo iz razloga da pomognemo našim ćelijskim strukturama. Znači, ja samo navodim jedan primer, to je i sa svim drugim elementima. I depolarizacija.
Šta znači to depolarizacija? Evo, možemo samo dalje. Slabljenje jačanje biopolja, sad ćete vidite zašto. Jer ovo opširno mnogo. Jer odgovara to tako. Da. Znam da svi psujete u sebi, ali ste fini, pa nešto kažete glasno. Dobro, da vidimo ovako. Znači, ne, vrati nazad, to se što na peticu. Molim vas. Ne, ovo je osmica, znači treba nam 7? Ne? Čekajte. Ne znam sad šta smo, na kom smo bili. Čekajte 7. Evo ovo, evo, to. Ne, vrati nazad. Ovo je sledeće. Ovo je važno. Ovo je važno da samo objasnim. Vidite, ovo nisam objasnio do kraja ovu ćeliju. Znači, ovo smo videli, magnetsko polje, zašto je važno da bude na severu. Može na severoistoku i severozapadu dozvoljeno, ne može uvek idealno da se postavi krevet, ali nikako na istoku, na jugu, zapadu ili tako dalje. To je logično. Jer zašto? Ovdje je kompjuter naše tela. Mozak. Mi tu prijemamo informacije. Znate, vama napadne haker kompjuter pa napravi darman, a vi uzmete pa skinete onaj hard disk ako niste mogli, šta ćete, skinete glavu i da izvojite mozak, ne može. Još uvijek ovi globalisti nisu uspeli to da rade. Možda će i to da rade, sad prave kiborge pa mešaju, muvaju sve i tako. Da vidimo ovde, ovo je vrlo bitno. Vidite, ćelija ima spoljeno sadnji plus, unutra minus. Kada dolazi do depolarizacije, znači to je polarizovana, normalno ćelija. Međutim, ako ovdje ide vodotok ili neko drugo zračenje koje poremeti, onda će srce koje pumpa, recimo crvena krvna zrnca, tera ga dole ka drugim delovima tela, kad prođe kroz to polje pozdravog vodotoka, ona ne može da primi to magnetsko polje zemlje i ta ćelija slabi. I ona se depolarizuje, onda minus ide napolje, plus unutra. Šta se dešava? Kad jedno crveno krvno zrnce prođe kroz to polje, ono je drugačije elektrisano. Po zakonu fizike, što se desi kad se minus i plus sretno? Lepe se. Ja sam bio slobodan da postavim pitanje čoveku, tom doktoru nauka koji je bio dio Magnetskog zavoda iz Groske, da li možemo i na taj način da objasnimo pojavu onog što je vrlo opasno, znate, u krvostoku kad se lepe krvna zrnca. Pogledajte, mnogo sad mi stavo iza tromb. Nije, znači evo dokaz. Znači nije samo hemija, biohemijski procesi, stres, način života, nego vidite i fizika. A mi tu fiziku zapostavljamo. I kad ja kažem to inženjerima, lekarima kaže, pa to smo učili, niko nije nas nastavio oblast kroz to paže. Pa zašto? Pa namerno da ne shvate da nije uzrok samo u biohemiji, nego da je i u fizici. Sad možemo dalje, izvinjam se. Sad ćemo se slaviti broj 8. Evo, ja sam se malo vratio, izvinjam se, čisto da razjasnim stvari. I evo da vidimo detekcija prostora stana, znači upravo ono što ćemo možda kod gospođe, je tako? Susred ovdje, znači vidite šta mi radimo. Gledamo mnogo toga u stanu. Nije samo pogledamo da li ima zračenja, pozivnih voda, ima ovo, onoga i gotovo. Moramo da gledamo kompletno. Upravo radiestezije kao i sve tradicionalne oblasti posmatraju holistički, gledaju predmet istraživanja sa okolinom. Znači da vide šta je uzrok da mogli da uoče posledicu. Znači vidite, stambeni prostor i zrak, spavaća soba. Vidite, vrlo je bitno da imamo dobar krevet. To je hram za naše telo. Tu provedemo trećinu života. Znači moramo se obavljati kako. Vidite, izgleda kreveta, drveni krevet. Vidite ovaj krevet, da se ga namerno dao, vidite. Ili baldahine ljudi pravi. Ljudi su gluposti. Pa kome vi želite da dokažete svoj prestiž? Ja im uđu u vašu spavaću sobu da vidiš. Pa vi uđete, vi treba da provedete u tom krevetu tu trećinu života i da se odmorite lepo, da ustanete ujutru orni i spremni za sve aktivnosti dnevne. Znači, vidite ovo, tapeciraju namešta. Ordinarna glupost onih esteta koji su pravili te krevete. Jer to je unutra, obično se ubaci neka sintetika, ubaci neke otpadne materijale, onda ovo skuplje insekte, skuplje prašinu. Šta će vam ove lampe levo i desno? Šta ćete, promašite krevet? Ne, ja čitam u krevet, pa nije krevet za čitanje. Spavaća soba je za spavanje, zapamtite. I još nešto. I za još nešto drugo. Vrlo lepo. Ljubav. Svećam se ja. Znači, a evo, i da me nisi posvetio, jer bi to rekao, a sve jedno. Znači, vidite, lampe nisu potrebne. Zašto? Evo vidite, ovo je gospodin elektroinženjer koji je nastavljaš ovog gospodina Pavla Špita, koga sam pominjao
koji je rekao ono, opseg frekvencija bolesti, ovde je on lepo ovako objasnio. Vidite, najobičniji drveni krevet. Ja vam to savjetujem. Nemojte da izigravamo pomodarstvo, pravimo baldahine, kupujemo neka pa onda ljudi kupi, jao, italijanski krevet od livenog koža. Gospođo, kupili ste antenu, spavate na anteni i izbegavajte metale posebno u spavaćem prostoru. Znate, ovde kod čoveka, on pravi od metalne konstrukcije zgradu, znači već je napravio tu jednu izuzetni izvor zračenja, štetnih. Onda stolice metalne, stolovi metalni, sve metalno. I kaže, ja ne mogu da spavati, sigurno da ne može da spava. Još samo fali da stavi kuku i da se obesi. Jedino on preostaje da tako, jer on sebi će život na bolji način da sebi uskrati nego ovo što radi. Znači, nemojte ovakve, nemojte im porušno shvatiti, ali nemojte da padate na te priče, to je danas sve komercijala. I vi ćete plate tako ovu modernu sobu. Ovaj najobičniji krevet pukom sa letvicama, znači ako je to latoflex još bolje, ako se ugne pa se vrati, ispravit ćete kiču. To je, i koji dušek? Nikako dušek sa šišenim jezgrom. To su antene. I vi ćete projektujete, niste robot. To ne valja. Znači, dušek, sad danas ne možemo ljudi, mi nismo u takvim mogućnosti, jak se radi o firmu koja je pravila dušek koji košta 1000 do 1500 evra. Ali zato čega je pravila? Od bambusovog i kokosovog vlakna. Neverovatna elastična. Zašto je dobar? Jeste videli bambus? Pa evo mi nemamo bambus ovde, mada može bambus da raste na ovim područjima. Ja sam od kuma ovde iz Banata donao bambus i evo u Aranđelovcu, imam tamo plac. Posadio sam bambus, pravi bambus. Jer znate, ševar je šupan i pravi bambus je drvenast u sredini. I jako tvrd materijal. Jer vidite, zašto bambus? Ste videli po kanalima, ajde, imate kanali, imate neke, utvrdite koliko raste, mi kažemo trska ili ševa, kako hoće. Neko kaže bambus, on jeste polovica bambusa, ali onog bambusa iz jugoistočne Azije. Znači, on ima u sebi određene materijale, da on upravo emituje od tih ulja koje ima u sebi. On je jako dobar antibaktericid. Znači, mikroorganizmi ne mogu, pa nisu li žabi u Aziji mutavi, kad prave objekte koji traju po 200 godina, iako žive u vremenu musuna, tamo u kraju musuni to buđ, rastura sve živo. Evo, tamo te zgrade opstaje. Znači, bambus je dobar. Zašto je on dobar da se koristi za dušek? Zato što on uništava grinje. Vi znate šta su grinje. Mikroorganizmi koje mi ne vidimo golim okom, koji su koristi, jer jedu sve organske materijale, naši perut, našu i tako dalje. Ali zašto je opasno? Jer izmet je kancerogen, frekvencija od minus 22,5 Hz, frekvencija raka. Znači, neće dobiti rak, pa će neko biti alergičan, pa će vaše dete stalno imati probleme sa alergijom, ovom i onom. Idete kod lekara, oni rade terapiju, obično idu terapija na kožu, umesto da rade test na krv, koji je mnogo dosledniji i mnogo kvalitetniji i onda naravno dolazi do problema. Znači, ne možete da kupite to je skupo, ali možete da kupite od kaučuka. Ima tih dušaka, malo su skupi od ih sada. Nemojte sa žičanim jezgrom. Bolje odvratno Dormeo zaboravite, to je takva podločka. To je sintetika rađena sa vrlo opasnim kancerogenim i otrovnim materijalima. I to su mnogi vrlo brzo shvatili, pa su morali da bacaju, dali debele pare. Zašto vam ovu sliku dajem? Vidite šta se još radi u stanovima. Vi obično svi ovde živite u kućama, ali sve zavisi ko vam je bio izvođač radova kad je radio elektrifikaciju tog objekta. Oni šta rade? Recimo, oni, vidite, rade ovde jednu lampu, ovde drugu lampu, a onda iz razvodne kutije vuku kabel do dole. I imate lampa, imate neki utikaš da možda uključite neki radio, možda punite mobil i tako dalje. A onda, da ne bi vukli on treba sad iz ove vertikale da vuče na ovu stranu pa da spušta ponovo. Da bi uštedeli na materijalu, to danas rade građevinci, oni vuku horizontalu odavde, iz ove utičnice do sledeće utičnice. I oni su praktično uštedili ove materijale. Zamislite zgrada od 30 spratova, koliko u gradu i tako. Ovo ne razbiješ predne sa isti i kažem, ako imate ovako nešto, odmaknite krevet bar 50 cm, da to električno poje ne, jer tu vam je glava. A onda mi patimo od toga da nam glava bude, pa što da je glava da nam bude, ako je tamo jug, pa što ne bi stavili glavu ovdje?
Pa znaš kako će ona, što da tu stranu ste gledali nekog gde ti je glava noć. Gledaj da nađeš zdravo mesto. Ljudi, u spavaću sobu nema ko šta da traži, ima dnevni prostor, u spavaćoj sobi se samo vi gazde. Znači, zato kažemo, vidite, i ja ovaj primjer stvarno navodim. Sad, šta imamo još? Krevet smo izgleda, možeš drveni materijal, usmerenost kreveta, to smo videli, podna obloga. Pa ste zidovi se radi od svega i svačega danas. Vidite, danas dođu ljudi, vrše adaptacije ili grade objekte i oni ga pregrađuju više ne ono da se zida, nego da stavljaju one gipsane ploče. A znate na čemu se ti gipsane ploče? Ne stavljaju se na drvnoj konstrukciji, nego stavljaju na metalnoj konstrukciji. Jer to je jednostavnije i brže, ali vi ste dobili antene u prostoru. I onda vidite dođe ovo G5 ili već koja, druga i ta vibracija dođe, ona uđe u to i ova primi to zračenje i postaje sama izvor zračenja. Vidite koliko to u suprotnosti sa onime što kažu one zračenje. Kaže, on ne elektrisava, kaže, no materija pulsa, nije tačno. Ona ga ne elektrisava, ali to 5G mreža dođe do metala i taj metal primi to zračenje, apsorbe ga, umemoriše ga i počne da postaje izvor sekundarnog zračenja. Što mnogo zna da bude opasnije kod ovog primjera. Znači, imamo šta smo rekli, svetlost. Vrlo je bitno da imamo prirodnu svetlost. Nemojmo da palimo lampe, pa onda izvačimo nešto to treba izbjegavati, jer to zna da bude vrlo opasno. Imamo dalje, dekoracija. Dekorišemo obične stvari, izbjegavajmo mnogo zavesa, mnogo dekoracija, sve su skuplji prašinom, živimo u modernom vremenu kad nemamo vremena za to. Šta ćemo, zovemo opet neko dan čisti stan. Nemamo vremena, nagomilavamo svim i svačim i onda kažemo što je to lepo, lepo je, ali treba održavati. Znači, održavanje je skupo. Dalje, slike, kad je dekoracija, da li je slika? Imate razne slike, ja sam kad počela gledam slike, kad bi njih sam detektovao, vidio bi da neke od tih slika nisu tako vesele. Vidite, ova recimo slika ne daje neku, prvo prikazuje Oluju, jednu vrlo lepu ilustraciju. Ovo je izložba trenutna, ovo je samo izložba koja je trenutna. Ne, nema veze, ali ja kažem, ja govorim zbog autora. Ja sam imao prilike da dođem u kuću kod gospođa koja imala zidove slikama prikrivene, kao da imala freske. I ja dođem i koram stavim. I ja kažem, ova slika ne valja. Zašto? I ja uznao se, to je radila Olja Ivanjicki. Pa kako ima veze? Ne valja, zračila, zašto? I onda kad su pogledate ovu ruku, ona je radila portret, vidite ženu sa muškom rukom. Vidite Mišićeva ruka, nije nežna ženska ruka. To je Olja Ivanjicki, toliko se mučila da tu ruku nakalemi na taj portret. I naravno, njena psovka i sva ona nervoza, ona se inkorporirala i ta slika danas se zrače vrlo loše. Iako je to Olja Ivanjicki, nema veze. Znači, trenutno raspoloženje, pričamo o tome, možete kako da utiče i vama domaćinskom da napravite ručak kako treba ili kako ne treba, ili da uštrikate nešto, da sašijete, da uradite, radite s ljubavlju. Ako nešto radite bez ljubavi, ostavite to, nemojte da radite. Drugi put. Naravno, ručak ne može čakati. Kako je to raspoloženje, takav će biti ručak. Znači, imamo nakit. Nakit zna da bude vrlo opasna stvar. Znači, nakit, prvo, priroda materijala. Neko voli da nosi zlato, a više mu odgovara, recimo, srebro, ili mu odgovara više neki plemenitiji materijal i tako dalje. Ili da nosi neki kristale. I onda oni kaže, znaš, meni su rekli astrolozi. Oni su zato i dali alternativu nekoliko vrsta kristala koje vi treba da naćete pravi, a vi ste našli pogrešno. Znači, ja kažem to ne valja. Znači, vidite, mi možemo kroz radistijestu vidimo mnogo toga da vidimo, jednostavno gledamo šta rezonuje sa tom osobom. Nije to neka filozofija. I vidimo da to je u rezonanci, to je u harmoniji sa njom i treba to da koristimo. Imate neki danas koji recimo, imali smo 90. godina i tamo pre toga imali smo ratove na tu bivšu Jugoslaviju. Znate koliko je ubijeno ljudi zbog nekog prstena ili ogrlice i tako dalje. Ja sam imao slučaj da dođe čovjek kod prijatelja jednog zlatara, Aranđelovac, i nudi mu čitavu torbu, otvori mu ono kao da je otvorio Alibabinu pećinu, unutra svega i svačega. Ali ovaj osjeti užasavajuću vibraciju i smrti i svega i rekao, ne, neće, ma evo ti čoveče, daj mi, kaže, 500 maraka i uzme, ono vredi 50, možda i 500.000 maraka. Neću, ma kaže, ne može to. Pazite, trenutak smrti, trenutak teških problema, ostaje zabeležen u svakom predmetu naše okoline. Ja tu dolazim i devojka kaže,
Ja nosim, rekao, taj prst moraš da skloniš. Ili ga ostavi negde da stoji, ili ga negde ukloni, on tebi smeta. Ja, nemojte, to je moje pokojne babke, ona je mene volila, ja sam nju volila. Izvini, a ta tvoja baka nosila stavu, jeste, ili ona umrla s tim, jeste. Pa zabeležena trenutak i ne smrti. I ta vibracija i sve oni nedaće koja je imala, ne samo dobre, nego i loše vibracije, su zabeležene to prsto i on emituje kao jedna radiostanica i tebi smeti, si osetljiva osoba. Poslušaj me, poštujem to tvoju baku i poštuj ti, stavi negde u neki deo kuće, neka stoja, neka nosiš sa sobom. Loše delo na tebe. Podsjećate na njenu smrt, podsjećate na njene loše trenutke, lepe trenutke ćeš dobiti isto, ali ti to neće ostati, ćeš ono loše. I pošto si senzibilna, to će biti jako teško. Znači, ima tu svega. Suveniri. Svi mi putujemo negde. I onda kupimo, evo, najveći primjer. Zove me gospođa jednog Beograda, dođe kod nje u stan, ima zrače, ja vodu toka, ja da spavam, bolje šta je. Ja dođem, nema ništa od toga. A onda, pošto shvate, mi smo se naučili da moramo da otvorimo ne 4, nego 16 očiju kad uđemo u prostor, jer ne može uvek sve vitko, ali treba uočiti nešto i onda nam to privuče pažnju i provere. I ja vidim jednu masku, trodelnu, to je bio neki totem, koji je gospodin kupio negde sa puta sa Afrike, a to je totem jedan koji je bio u funkciji, koji se koristi u ritualima. I sva ta ritualna tehnologija koja je ostalo zabeležena u tome. I on je zašao. I onda je došao on i kaže, ovo to da ne splate, ovo ja stane, meni nije ništa. Ja sam rekao, hvala, gospođe Deniće, šta da radim, nego ja da pravim svađu u kući, niti da ubeđujem nekoga. Onda je posle mene zvala, pa ništa, pa nismo se nagradili, ništa, gospođo, kad budete uspeli da supruga ubedite da ne treba bude takav skeptik i da pati od materializma, jer to nije stvar za kuću, to je za muzej. Mnogo toga sam sretio, ja sam dao jedan primjer. Znači, i suvenire budete oprezni odakle donosite i kako. I to unosi u svoj prostor. Danas svi pate od toga, ima odavde i tako. Idemo dalje. Ostali namještaj. I to je isto vrlo bitno kakav je namještaj. Treba studiti drvo. Znate, drvo, evo ovo su drvene stolice. Pa vidi se Marija da ima neke duhovne vrednosti mnogo jače nego mnogi drugi ljudi i naravno zna šta je dobro. Znači imamo grejna tela. Danas koristimo sve i svašta. Podno grejanje je i dobro i loše. Zato što traži izuzetnu higijenu jer topao vazduh ide, diže prašinu i može da stvori mnoge probleme, posebno ima koji imaju astmu i tako dalje. S druge strane, opasno je ako dođe do pucanja toga, da mora se kopati, ceo patos se sve to menja i to je to. Grejna tela koje su na zidovima i to je sve zavisi kako se radi. Ja ne bih da ulazim danas u to šta se radi, vi danas vidite, pominju se mnogo, ja moram da pomenem nešto, mi danas vidimo i to je danas naša zemlja, a mi smo prvi u tome da napravimo gluposti, tu nema šta, ali važno je lova da se uzme provizija, se stavi u džep. Pa se danas daju krediti da ljudi prave električne centrale solarne iznad svoju glavu. Šta su solarni paneli? Ljudi ne znaju tu tehnologiju. Imamo internet, idete na internet pa ćete vidjeti šta kažu, pogledajte forum, da vidite šta u forumu kažu ljudi. Ljudi sa jugoslovenskih prostora, ne u Srbiji, u Hrvatskoj, u Bosni, u Sloveniji. 5 do 10% se samo pozitivno izrazilo to. Kaže, velika investicija, od 6 do 10, pa 15.000 evra, investirate. Investirate u tehnologiju koju ne znate. Prvo ne znate koliko će ovi izvođači radova da to urade kako treba. I koju će tehnologiju da primenite. Jer nije samo taj panel koji u sebi, a rade ga Kinezi, te panele rade, ljudi ne znaju jednu osnovnu opasnost. Taj panel, danas svet imamo nevremena, hvala Bogu još uvek nemamo takvo, ali desi se da bude grad veličine jaja. Ako razbije taj panel i kiša, znate šta se oslobađa dana? Veliki ostrov, hlorovodonična kiselina. Nisam ja to izmislio, evo imate na internetu. Dok ne budu globalisti setili da to uklone, izbrišu sa internet da ljudi ne bude počite. Znači, ako dođe do štećenja, ovlaži se to drugo. Ko vam garantuje da taj panel uređe? Ima i 3 kvaliteta, da ne bi sve pričali o toj temi, ako bude neko zanimalo kroz pitanje, možemo, mnogo velika tema. Ali vi morate da ubacite unutra akumulatore, da tu solarnu energiju preko dana akumulira u tu energiju, možete i noću da koristite ili da koristite i druge potrošače. S druge strane morate da imate i inverter, to je pretvarač te jednosmerne struje u dvosmernu i to košta. Oprema koja je skupa, koja kad se pokvari nema servisa. Pazite šta se tu radi. I to se danas uvaljuje našim ljudima koji ne znaju šta će s parama i onda misle oni će sada kupiti, sad će oni da, oni su veliki, odnosno oni imaju stole.
Oni ne znaju električnu centralu iznad glave. Jaka električna elektromagnetska polja. Onda imaju akumulatore, imaju tembere, imaju kablove. Ako rade van objekta, onda je to problem, znači treba to smestiti, preuzeti prostor i vi ćete prostor svoga dvorišta ili komina, vi ćete upropaste praveći te konstrukcije za te panele. Znači, glupost. Kaže, to mogu da se rade u nekim područjima gde nema, ne golim područjima gde je sunce veliko i sijavanje traži određenu količinu sunca. Ne može svako sunce. Imate drugu vrstu solarnih panela, odnosno solarnih kolektora, koje neće da pomenu, a gde unutra nisu kristali i nije taj silicijum topeni, koga u 95% slučaja rade Kinezi, užasavajući tehnologijom zagađujućom, što se smeni. Zbog toga. Vidite, i kažu, mi vodimo računa ekologiji. A onda Kinezi koriste 1000 tona uglja da bi stopili taj silicijum, da bi ugradili te kristale koji ima raznih kvaliteta, a vi ne znate kako te panele. A mi obično kupimo šklil kategoriju, ono najgore, kupimo su to, i ljudi, kaže, imaš 2-3 godine, već sve bude posle kad pošao se kvari nešto. A ta Kina koja proizvodi to, ono jeste lepo da imamo čistu energiju. A šta je iza toga stoji, to ne znam. Ta Kina je isto ogromni zagađivač, pa sve to ide u oblake, u vodotokove, sve to kruži planetom Zemljom. Ne ostaje to u Kini, ljudi, nemoj da se zavaravamo. To što hoće u Mačvi da rade ovo i što Kinezi rade u Boru, zagadili su, ne samo nas, zagadili su i Grčku, Australiju. Jer moramo da shvatimo, voda kruži oko Zemlje. Pa nije nas sa džabe privatnih prihvatila kalendar. Šta kaže hajdučka pesma? Od Đurđana se sastaju hajduci. Zašto? Prirodi se vraća život. Dolaze vode sa južne hemisfere. A za Mitrovdan, hajdučki rastanak, jel tako? Znači, sad te vode su otputovali. Kad ljudi kažu, ajde, hoću sad, pa ne možeš sada kopaš bunar, čoveče, to ti je na nižem nivou. To je jako teško naći. Možda taj vodotok je presušio, ali će doći na proleće. Ali kad ti napraviš bunar, imat ćeš neku akumulaciju i onda tu postoji, kako ja kažem, neki hidromagnetizam kad voda vuče vodu. I onda ćete imati u bunaru uvijek vodu. Znači, malo sam otišao u epizodu, izvinite, ali kažem, nemojte rashladni uređaj, klima uređaj, vrlo opasna stvar. Zašto je opasna stvar? Evo, vidim tamo klima uređaj, on može da greje, može da hladi, lepo je to kad imate dopunski izvor energije, ali šta on radi? Šta rade? Ovo su split sistemi. Znači, nije air condition. Razlika između ovog i air conditiona. Air condition je uvlačio spojni vazduh, prerađivao ga je, falifrijao i ubacio u prostor. A ovaj od G pravi pitu, izvinite na izrazu, tako je. Znači, od postojeći vazduh prerađuje, pušta ga preko tih rashladnih komora, a šta se tu radi? Tu se razmnožavaju ogromne količine bakterija i koksakije. Nijedan servisar koji vam dođe neće da skine taj, pa da sve rasklopuje, pa provuče kroz alkohol, da uništite, pa da ga montira. Oni to prskaju, urade, neko radi savesno, neko manje savesno i mi ne znamo zašto smo bolesni. A onda ja imam komšiju koji uključi to u aprilu mesecu i do oktobra on ne isključuje klimu uređaj. I onda, naravno, organizam ima šok. Ide iz ledenog u vreo dan gde je 40 stepeni i obrnuto. To je šok za organizam, imunitet pada i naravno razboljava se. Znači, ima tu svega i svačega. Onda razvođenje električne struje, to sam rekao, može da idemo dalje. Jer ovo opširno što pričam, jeste. Izvinite što vas zamara. Možda ću da predupredim mnoga pitanja, pa ćemo brže da završimo, ako završimo. Znači, detekcija prostora, znači imamo dnevni prostor, isto je vrlo bitan namještaj. Nemamo ljudi da patimo od metalnih stolica, metalnog stola. Drvo je najplemenitiji materijal u prirodi. Trudite se da bude što više drve. Može, evo, izvinjam se. Znači, tamo sam krenuo. Znači, imamo radni sto i stolica. Vidite, ovo je prava stolica, vidite. Ne ona danas što imamo, koja je petokraka antena, znači imate danas u kancelariji, tu imate i ljudi, moderno, ja mogu da se okrećem, mogu da ustanem kad hoću, a šta to znači, pomerim malo drvenu stolicu, pa ustanem, jer ovo je antena. Vi imate petokraku antena, ako ste recimo na nekom izvoru zračenja, teško da niste, jer tu vam je i kompjuter, tu vam je možda i štampač, možda i skener,
možda još neki uređaj i on će da blokira. Šta znači? Ona će kao antena to da primi, u sredini imate onaj deo za regulaciju podizne stoji, to je okrug, spirala. Šta je spirala u fizici? I izuzetan, praktično, skelet za formiranje elektromagnetskog polja. Znači imate elektromagnetsko polje koje se povećava gde se pronađe u vašu kičmu. A na kičmi su svi organi, sve ono što nam je bitno. I onda strada neki deo tela koji je, što kaže neko, kaže svako se rodi ima potencijalno bolest. Znači desit će se neki organ koji je potencijalno u opasnosti da se tu aktivira. Pa nas boli bubreg, pa se pojavio kamen, pa imamo problema sa bešikom, pa kod vas u poznim godinama, pa to ti je normalno, znaš, prostata, vrši pritisak, pa to je... Nije normalno. Nije normalno jedno dete da ima probleme sa kičom od 10 godina. Nije normalno da ima probleme sa srcem. Ja neću da ulazim u genetsku neku predispoziciju, ima i toga, ali u nekim normalnim uslovima to nije normalno. I kad pogledate uzroke, to je to. Znači imate računar, bez uzora koje treba da se vidi kako će da se postavi i na kom mestu. A mi stavimo računar u spavajuću sobu. To sam imao prilike puno da vidim, i da se čudimo otkud ta zračenja. Naravno, muzički studio stavimo, TV. Danas imamo ove klasične televizore koji su pločasti, oni zrače ovako malo. Oni stari televizori su zračeni do 100 metara daljine. I tu nije bilo zaštite. To su pričane priče, imate filter ispred ekrana, to su gluposti. 100 metara, a koje sve promene, vidjet ćete šta se može. Znači, idemo dalje, telefon. Klasični telefon je najmanje opasan, izvinjam se, ja sam malo pomužao. Izvinjamo se, mi jako ste interesantni, stvarno ovih pola 9 imamo nešto... Nema problema, samo vi izvolite. Znači, klasični telefon, on je vezan na žicu. I ta zračenja ostaju u pošti, vrlo malo imate zračenja, znate. Onda ljudi koriste danas bežišno telefone, koji imaju isto taj fiksni broj, ali ta stanica isto je izvor veliki tih mikrotalasa, koji su jako štetni. I imate mobilne telefone koji... Katastrofa. Nemojte, evo ja sam mobilni telefon naravno ostavio tamo zbog smetnje, ali s druge strane, gledajte da mobilni telefon nikad ne bude pored vas. Kogod me zove, on čeka jedno, bar ko njega strpljenja, posle 5 sekundi prekida vezu. To je glupost. Nije mobilni telefon, treba ga držimo ovdje. Tu je srce, tu su pluće. Zašto bi ja to radio? On, kad proradi, on se aktivira, emituje neverovatne mikrotalase. I ljudi, nemojte da se igramo. Držite uvek dalje od sebe. Nemojte uz uzglavlje. Neko će da ne, pa šta ako uzgleda? Pa i onoga zove policiju, ono se javlja da ispriča, kaže, sad čekajte, prvi koji bude slobodan će vam se javiti. Pa dajte ljudi, opametimo se. Ne, sad ćemo dovedemo i 5G mrežu, samo brzine informacije. Šta će da nam pobegne informacije? Taj neko ko, budite malo strpljivi kad nekoga zove. Učite decu, nemojte deci da gledajte mobilni telefon. Deca nema, pa nije slučajno, evo sad tu uvode mnoge zemlje u svetu, do 15. godine zabranjena upotreba mobilnog telefona. U Kini je to zabranjeno, kažnjivo. Ako nađu roditelj, a tamo znate kako su koji ih ide glava za trenutak. Znači, i treba tako da se radi. A ne mi, da su zabranjeni roditelji, pa sad da li ćete idu da vode ljubav i će nešto da rade, oni uvole deci mobilne telefone, uđu u one igrice i rasturaju se. Mobilni telefon je za nas odrasli. Ne treba koristiti toliko. Ako koristite ga preko mikrofona, znači udaljite ga, da ipak ne budete, a da ne možete pobediti, ali ipak sa nekoj periferiji vašeg biopolja i nemojte ga dugo koristiti. Gledajte, budu mobilni telefon, zato služi. Jeste, to je jedini izvor. Posle danas Viber svi koriste, to je čabe, pa daju ključ i da imamo komunikaciju, ali to je opasno. Kuhinje, nameštaju kuhinje, imamo šporet. Danas, ajde, klasična škola, ja znam Smederevac, svi vole da čuju reč tu i vole, ono kaže u Sarajevo na Smederevcu, krčkanje. Pa jeste. Ja ću da vam kažem, napravite eksperimente, evo vi živite u jednoj sredini gde imate puno ovih planinskih okolija, idete svi u prirodu, ja verujem, i probajte, imate i vikend. Probajte, evo ja sam pravio eksperiment. Uzmite 4 džezve sa vodom, pripremite kafu i šećer. Kuvajte na ovome roštilju gde imate trgu. Kuvajte na ćumoru, kafu, isto sve koriste materijale, sve, vodu. Kuvajte na gasu i kuvajte na električnu šporetu. Što mislite, koji će bude najlepša kafa? Drveni šporet. A ona na drvetu. Zašto?
Zato što je drvo prirodni materijal. Već čubur je već neka prerađevina, znači ona je već sekundarna i ima neku drugačiju vibraciju, već je ugrađeno u nju nešto tih štetnih vibracija. Onda imate gas koji je malo bolji, a električni šporar, to je gorka kafa, užas. Ne znam ko se seća, ko je mogao i ko može na Smederevcu da skuva kafu i da je skuva i kolika je razlika. Vidjet ćete koliko to ima svoje. Znači, ta vibracija, ona se jednostavno umemoriše u sadržaju. Bilo da je jelo, bilo da je kafa, vidjet ćete koliko je to kvalitetno. Ajde da kažem, mikrotalasna reena. Vrlo opasno. Gledajte, ako već stavite da usporite tako da ne ide prema nekim vitalnim delovima prostora. Prema krevetu, prema radu i tako dalje. Izbjegavajte to što sam rekao da bude sloboda oko nje i tako dalje. To su mikrotalasi, to je isto frekvencija kancerogena kao što je mobilni telefon. Imate induksovnu ploču i ona radi na tom principu. Vi stavite na nju i ona ako nije od gvožđa neće da radi, znači radi samo kad je gvožđe u pitanju, dobija kont i stvarno dobijete vrlo brzo kafu, dobijete toplu vodu, ručak, brzo se skuva i tako dalje. Ali budite ubeđeni da će uvijek dostali deo tih mikrotalasnih vibracija. I imate puno toga još da ne ulazim. Nameštajte to kada je kućni ljubimci. Evo vidite, svi mi volimo, ja sam dao ovde ružu, ovo sam dao ovog lepog malog ručence. Zašto? Jer svi mi volimo da imamo ljubimci. Ali moramo nešto shvatiti. Ta ruža je volila da raste kao roza kamina, kao divna ruža, kao ruža koja je u prirodi, koja će sa svim ostalim biljkama da se igra u nekoj simbiozi. A ne da je gurnemo u neku baštu, u neku saksiju, da je skuramo i da zavisi kad ćemo da je zalijemo, kad ćemo da je prihranimo i to. Ona to sve priroda dobija, koliko dobije u prirodi. S druge strane, ovo kućence ne bi to živi u prirodi. Mi smo ga hipnotisali, kaže ne bi moglo kad smo ga pa ko će sad danas da jede, navikuje da ima toplo centralno grejanje, da ima kupatiju, sad će da se poliva, da se kupa u lovoru i u bokalu. Pa normalno da je sve to lepše, ali ima sve svoje. I možemo dalje. A šta je s ljubimcima, niste objasnili? Molim? A šta sa ljubimcima? Zašto ne valja da... Zato što, pazite, ljubimac voli prirodu. Vi ste vidjeli ako imate, kad iznesete on jadni i hoće onaj povodac da pokida što pre. Sad koliko mi imamo vremena da mu poklonimo pažnju. I onda on i ta biljka koja je u toj saksi, ako je na hranu, ona emituje onda tu vibraciju besa, koju mi ne vidimo, ali može da se osjeti. Hoću da vam kažem, sve je to lepo, nisam ne protivnik životinje i biljaka, i ja volim i biljke i životinje, ali ne u skušenim prostorima. Može onaj koji ima dvorište, koji ima veliki prostor, poslije to može taj pas da trči tim prostorom, da se druži sa drugim psima. Ta biljka da bude u bašti, a ne da bude u saksiji. Jer to je saksija koja ne zna, ona boluje i onda emituje tu vrlo štetnu vibraciju. To hoću da vam kažem. Znači, ne treba preterivati. Radni prostor, ajte da vidimo objekat i vidite objekt. Dobro je bitno kako se gradi, na kom mestu. Treba proveriti mesto. Ja ljudima kažem kad me zovu, ja hoću da vidim bunar. Jeste gledali će graditi, to je po nisu. I ja dođem, dajte pogledamo to, pa nađemo jednu dobru zonu gde neće biti poslednjih vodova, nekih zračenja. Da on sutra kad dođe u to, da može lepo da se osjeća, da ne mora da pati od nekih problema koje mi živimo u gradskim sredinama. Nama šta je urbanista rekao, on je rekao tako mora usmeno sa objekta. Da li je to dobro mesto ili nije, da li je ispod vulkan, da li je ispod vodotoča. To njih ne zanima. Važno je gledati, a šta je unutra, koji jadac to mi osetimo posle kroz neke godine. Znači, objekt, znači, materijal, drvo, to sam rekao, radi se od raznih i od drveta, od pozdara, sličnih materijala, parket, medijapan, sve. Šta je medijapan? Modifikacija, gde se gura unutra i plastika i sve živo. Danas iverica. Zašto iverica nije zdrava? Pa zato što je to opeljak raznog drveta, a onda se vezuje sintetičkim lekovima koji su nezdravi. Danas koristimo, vidite, ova su vrata ofarbana, ovo je verovatno sintetičko boje. A imamo danas organske boje, koje se vrlo brzo osuše i nisu nezdrave. To mi ne znamo. Danas nam sve na stovarištu nude sve i svašta. Koristimo azbest, vidite, date azbest, to smo čuli, dugo se nije pričalo, pa kaže azbest je kancerna, pa normalno. Molim? Kočnice su pre bile na auto. Pa pre je bilo, to se koristilo, podna danas došla mi zajednicu u glavu,
neko, a to se znalo i ranije, ali nije telo se kaže ljudima. Pa kad je dotarao car do Duvara, kad je Ran počeo shvatati to ne valja, onda je počela i nauka da nam to objašnjava. I tako dalje, znači, vidite, razne cemen i cemen. Vidite, mi danas dosta koristimo cemen. Pravimo tu armaturu, stavljamo metale unutra, stavljamo antene u prostor. Cemen, šta je cemen? Moramo malo da uđemo u tu tehnologiju. Znači, otpadak zhura, koja se dobije iz visokih peći u proizvodnji čelika, ona se ne baca. Ona ima u sebi opiljke raznih metala drugih, pa se to meša sa laporcem, pa se to obrađuje tehnološki i dobijemo cemen, kao vezivno sredstvo. Koliko je to dobro? Evo, ja sam bio na Bosanskim piramidama, imao sam prilike da vidim kako su te drevne civilizacije pravile. Šta su koristili? Koristili su glinu i pesak. I to je bilo vezivno sredstvo. A znate kako je građeno Smederevo i kako su srednje veku radili. Zašto je Smederevo preživjelo ovu eksploziju nemačkog arsenala i nisu se zidine strušili? Zato što je despot Đurać, kad je gradio, tako je, hiljade je bilo kola volovske koji su vukli jaja da bi ono bilo vezano, a vi znate kad se jaje prosle kako se zalepi. Vidite, pa pošto je Jerina nije bila naše gore list, narod je bio ljut, nije mogo da kaže da ne valja despot, ne, nego ne valja Jerina, ona je bila prokleta i tako dalje. Znači, vidite kako se sve šta koristilo. Lokalitet je važan, zdravo i neutralno, ne sme da se koristi šteta zračenja. Kad govorimo o radnom mestu, i tu je važan i nameštaj, i sto, i metal, i drveni, i kombinov, imamo svega i svačega. Imamo metal, iverice, imamo drvo, metal, plastika, iverice, svašta se koristi. Najbolje drvo, gdje danas da nađete kastaleriju gdje ima drvo? Nema ako nema metalni okvir, a to je antena. Evo, ja sam u Subotici bio, išao sam u tražiti, pa sam došao u jednu firmu, pa sam jednu gospođu spasao, da ne sedi na vodotoku. A ona radi za kompjuterom, pa ima onu stolicu, koja sam rekao sa petohrom, koja se sedi i tako dalje, kancelarijsku, pa se ne sklonuo da ne bude na vodotoku, da se ne provetu njenog tela, loš se osjećala, bila je stvarno umorna i tako dalje. Taj umor je samo prvi deo, dok osnije prerastu nešto drugo. I idemo dalje, da vidimo. Evo, naša draga Marija će da pomogne opet. Vidite, to je ta stolica o kojoj pričam, koja ne valja. Pokušajte da je zamenite drvenom stolicom. Ovo je ono što sam rekao što je opasno. Vidite, taj drveni, to je iverica, evo vidite kako to sve izgleda. Znači, računar, tastatura, miš, štampač, skener, telefon, sve to danas u radnom prostoru. Podno i zidno grejanje. Šta je bolje? Čovjek mora da vidi šta mu je ekonomičnije i da li to može da koristi ili ne. Provetravanje mora da bude prirodno pre nego klima. Kažem, kad hoćete uključite klimu, ujutro napravite probaju, pustite da uđu minus ioni. Minus ioni su i ovo zagađeno vazduhu koji ima puno smoga, ali imate minus ioni. Minus ioni su važni da bi mogli da dobijemo kiseonik, jer oni su stvoriti. Što kad uđete u šumu, pa zimznerno, pa uđete pa Borovico, ja znam kad sam bio tamo, bio sam u februaru, prošle ljeto sam bio isto iz Crnogoliju, pa dođem, gledam one jele, one visoke, po 10 metara, i ja stojim pod nje kao ispod Eiffelove kule. A znate koja je to ozon? Koja je to gomila kiseonika koju ona proizvodi? Listopotno drveće je tada u stanu hibernacije, znači ono je završao svoj vek, zimi ne funkcioniše. Ali vidite, taj kiseonik, i to je to, mi danas uništavamo šumu. Za čas je sečemo drvo, a njemu je trebalo možda decenije ili više da dostigne tu svoju veličinu. Znači, treba sve to imati u vidu. Znači, prirodno, klima, uređaj, rekao sam već šta, osvetljenost, prirodna veštačka. Znate, da li led i obična sjelica ima svoje mane, ali ima i svoje prednosti jer ona ne zrači. Led sjelice jako puno zrači. Ali svi danas idemo toga, dugotrajna sjelica, pa sad, ona je daleko od nas, ali kad mi pravimo danas prave sjelice pored ležaja, trebamo. Šta ti treba? Da gledaš sebe kad legneš. Šta će? Stavi neku diskretnu svetlost da ne promašiš krevet. Kod komšije ili kod komšinice ne možeš da odeš zid i sprečava, ali treba videti gde je krevet, svako. A onda stave ljudi ogledalo. Ja volim da gledam sebe, volim kad vodim ljubav. Pa šta, praviš neku pornu situaciju. Šta to znači ogledalo? Ja sam imao prilike da dođem, čovjek imao ormane, sve ogledalo.
I kaže, ja užas, radio je čovek u površinsku kofu, u Kolubari, radio u onom velikom bageru, to je velika odgovornost. Imao je problema sa srcem, malo pa dobije lupanje, aritmiju. Pa onda njegova supruga imala probleme sa glavom. Znači, različito su reagovali. I ja sam došao, rekao, onda nema nikakvih vodotokova. Ali je kupio ono što su danas moderno, onda to je bilo pa nekih 25 godina najmoderniji krevet, bračni, koji je bio polukrušni, gde su ugrađeni bili 2 stereo zvučnika, ovdje je bio radio koji mogu da podešava terminski, kad će se uključi, isključi, i kaže Milija, i lepo ti zasluša, ne znaš šta radi. A ta zračenja koja su postala tehnička, ona su išle na ogledalo. Šta radi ogledalo? Ako je ovo ogledalo, vidite, ako zračenje ovako vrti, po zakonu fizike dobijate još 2 snopa zračenja, se odbija od njega. Dobijate pod ovom 45 stepeni. Znači, od jednog dobijete 3 zračenja. I zato ne treba u spavajućoj sobi imati ogledalo. I ja sam njemu rekao, nećete da razbijete ogledalo, dajte da... Ja ću da razbijem taj radio. Ne, daj šafcige. Su skinuli radio, skinuli ga, stavio ga u hodnik, i budete terminski, upali muziku, čuje se s hodnika. Što mora pored glave da mi se... A stereo uređaje smo sklonili, jer ti zvučnici, oni su i elektromagnetni. Znači, opasna stvar. I da vidimo dalje, dok smo stigli, odeća. Pazite, danas odeći malo vodimo računa. Odeća treba da bude lagana, da bude od prirodnih materijala, manje sintetike i mešavine i tako dalje. Zašto lagano? Pa ne vidite, vi dame, nemojte da mi zamarite, svi nosite grudnjake koji ne nosite. Ali u tim grudnjicu uvijek imate ili žicu, koja je antena, ili imate ono aluminijumski ojačivač i onda stegnete grudi. Ja kažem neki dan, hajde da vas stegnem oko vrata, ako vam to prija. Pa te grudi su deo vašeg tela. Što? Estetika. Znate, Nemci lepo kažu Brusthalter, držaš grudi. Pa uzmite takav koji će da podržava vaše grudi, da one ne padaju, da se to mišićno tkivo ne isteže, da se ne istežu svi limfni kanali, da se ne istežu mlečne žlezde. Znači, i radite masaž. Znate, mi muškarci imamo tu sreću što nemamo tako lepe grudi kao vi, ali u svakom slučaju treba da ih održavamo. Znate koliko je bilo slučaj, dođe, tu se radio bio nego, pa dođe žena iz Nemačke, pa ima problema sa grudima. Ima neverovatno mlečne žlezde koje nije vodila računa svoje dete kad je rodila, ona je dala ovoj dojilji da ga održava. A svoje grudi nije onda naravno došao posle đavo po svoje, od poznijeg dana imala problem. Imala na tekline i tražila, evo kaže 100, evo 1000 evra, ma da mi date 100.000, nemojte da se zavaravate. Nemojte da tražite pomoć u tradicionalnoj medicini, samo zvaničnoj medicini, jer to je bilo njeno sudbinsko oboljenje. I to da vam kažem, ako imate sudbinsko oboljenje, nema pomoći u tradiciji, samo kod zvaničnog lekara, ne kod tradicionalnog lekara, u bilo kod oblasti. Ne mogu da pomogu ni biljari, ne mogu ni magnetoterapeuti, ni bioenergetičari, ni bilo kod drugi. Znači, samo zvanična medicina, profesionalna, tako to radi, može da vam pomoći. I ja sam joj, kažu, ne možda znate koliko je to ta punktuacija teška, to boli. Pa boli kada nije pamet iz zadnjice kasno došla tamo gdje treba. Znači, sad ćete morati da se pomočite, zato što niste na vreme to čuvali. Znači, čuvajte dame, čuvajte grudi. I nikada nemojte za tezanje, danas vole mladi, posebno tesne pantalone, i ogledam kako to uopšte se ona uvuče u te pantalone. I onda kod ide kola. To je nevjerovatno, pa znamo gde je ta ženstvenost. Jeste, zgodno si, imaš lepe noge, lepo zadnjicu, grudi, sve to super. Ali nije zdravo ženska glava. Pa uzmi suknju, uzmi haljinu, pa uzmi nešto nosi laganije, nemoj da se zatežiš. Znači, lagana, komotna, bez stezanja, bez metalnih aplikacija. Nakid, vrlo obazir što rekao, što je jednostavniji, izbrati metal koji ne smeta. Drago kamenje vrlo oprezno koristi. Pazite, drago kamenje je danas mora da bi imalo svoju funkciju, ona je vrlo opasna. Ona prelama svetlo, znači oslobađa određenu energiju i može da vam napravi haos. A mora da vidite koji vam dragi kamen odgovara. Mi smo svi skloni tome. Znači, tu treba biti oprezan. Na rokvici, birati one spiralnog oblika. Ne imati, vidite, ja nosim ovo, ali ovo nije metal. Znači, su brojanice. Znači, gledajte da bude ili bižuterija, ali ako imate metalno, onda bude spiralnog oblika da se neće zatvoriti. Nemojte da nosite lančići. Vidite, evo, gospodin ima, koliko vidi, metala na rukvici. No, metalno na satu. To ne valja? Ne valja, da. Ne valja, jer to je metal, pazite. Ja opet citirao sam to gospodina inženjera Paula Šmita, čito sam ovo lepo rekao.
Kaže, jer ako kažemo da smo u moru energije, znači imamo dosta energije oko sebe, taj sat kao antena primi tu energiju i dođe do mini kretnje električne energije i pravi kružni tok i ometa cirkulaciju. I onda ćete u poznijim godinama da imate problema sa artritisom ili sa neke druge stvari. To medicina neće da kaže. Ili stavite lančić kroz vrat da ide upravo i informacije i ta energija koja protiče, ona izgubi sva svojstva. Znači, imamo glavobolje, imamo probleme i tako dalje. Znači, nikako metal treba nositi. Ja vidite, sad ću ja da vam pokažem, ovo će budete skretati. Vidite, ja nosim krstić, ali rečemo, na kučiću. Znači, nikako na lančiću. Znate, ja sam to kupio 1000 dana. Sve je to. Burma može da se nosi. A sad, znate šta? Ima nekada i burma. Ako se dešava da se oko burme stvara, jer se stvara kad je malo pomeriti, da stvara crno, da se stvara. Ne, više je belo. Da je belo. Znači, malo steže. Ako steže, onda možete vi burmu da nosite. Nije velika količina. Da je nosite tako što će pribaciti na lančić i nositi oko vrata. Znači, imate burmu tu, na prsten. Jer prsti su vrlo osjetljivi. Vi znate da akupresura, ja ću vam posle pokazati neke stvari kod akupresure, kako možete sve pomoći. Znači, oni tu su sve razni meridijani, razni centri i tako dalje. I da vidimo dalje, nakit, šta smo rekli, govornice, preventivno poraditi poreklo opterećenost nakita štetnim vibracijama. To je vrlo bitno. Skidati ga u vreme spavanja i od rana. Vidite ovde, vidite ovo ovde. Ovo je upravo počeo jedan plastični umetak da se taj lančić prekine, taj energetski tok i plastika je izolata. I onda nemate toga i možete nositi kakav god, možete i onaj ovako debeli što nose danas velikim biznismeni, on nosi, ja ne znam, mogu bi da stavi ovoliko širok lanac, da pokaže kako on ima pare, može to da... Dobro, lični prestiž, pitanje koliko je to dobro, ali da ne ulazimo u to. I slike, to smo rekli. Možemo dalje. Možemo sledeći. Evo vidite, ovo sad vam kažem šta sve postoji. Vidite, prirodna zračenja postoje, vratit ću. Znači, postoje prirodna i veštačka zračenja. Od prirodnih zračenja, to sam već rekao, evo vidite, podzemni vodotokovi, ovo je vodotok jedan i to je vertikalno isijavanje. I za vašu informaciju, postoji i 7 lažnih isijavanja levo i desno. I zato ljudi, oni koji su nevešti, pa dođu i on kaže, kopaj ovde, nema ništa, te kosi signal, vodotok je tamo. Znači, on dobije, vidite, pod raznim uglovima 7 levo i 7 desno. Dalje, rased, geološki lomovi, evo vidite, rašli slovi, to su već objasnio potone i onda se sudari sa drugim i stvara se statički potencijal. Šupine, jame, pećine, tu se stvara određeno zračenje koji izbija na površinu, to negde u dubini zemlje nastupnih nekih tektonskih poremećaja zarobljeno i stvara štetne efekte. Rudi minerali normalno imamo štetne i korisne i imate prirodnu aktivnost. Kosmičko zračenje, to su zračenja koje dolaze iz dalekih kosmičkih prostranstava, sa sunca, meseca, udobnih sazvežđa i tako dalje, i oni formiraju određena polja koje bombarduju zemlju. Poznato su ova Hartmanova zračenja, koja je Ernestu Hartmanu, neću mogu da vam kažem da taj Ernest Hartman nije mako ko, to je docent na Heidelbergskom univerzitetu. Napisao je veliku knjigu u kojoj je iznio sitan niz primjera, gde je dokazano da 10% slučajeva, ako ne obratimo pažnju na taj Hartmanov čvor, dolazi do pojave kancera. A kakva je razlika između delovanja vodotokova i ovog? Vodotok radi Darfid, on radi u dugoj jedinici vremena, polako, tiha voda, bregarov, što kaže naš narod. A Hartman, on deluje trenutna glavobolja, ovde ili onda sve zavisi trenutni aritmija udarom srca, pa čak ako se obrati pažnje možda bude infarkt, onda možda budu bolovi u stomaku, krševi u mišićima. Zašto? Jer on trenutno razara određene gradivne elemente koje smo pomenjali i radi obstrukciju u telu. Manfred Kari je i Amerikanac, također nemačkog porekla, znači Nemci i Francuzi, da kažem, su najviše u Evropi dali u oblasti štete i zračenja, najviše su istraživali. I nije car Dušan slučajno angažovao vredne saske rudare da u Novom Brdu traže za njega zlato i srebro i da stvori jednu moćnu državu zahvaljujući tom rudnom bogatstvu. On nije zvao Kineze da im da uzmu i sad vidite Kinezi. 3 miliona hektara oni traže da se uknjiže na njihovo ime. To je već uknjiženo. Molim? To je već... Možda je već i uknjiženo, to mi ne znamo, mi danas ne znamo, evo te neki i ne znaju, a čak je to i verovatno i prošlo kroz knjige. I onda se čudimo, sad će Kinezi da naprave malu Kinu ovde u Srbiji. I to radi. Već one ljude poteruju i kažu naše paraće.
Vidite, car Dušan nije bio, on je zvao Sase, Sasi su jedno nemačko pleme, znači germansko koje su radili rakama, oni su došli, salno im je koliko treba za taj njihov rad i oni su se vratili, ali su mu pronašli ono što treba i on je to radio dalje. Znači, on je želeo da radi, a neko mi mislio da sedimo da uzimamo panažu, da radi drugi, to što radi drugi, košta nas danas. Idemo, evo dalje. Znači, imamo veštačka zračenja, su tehnička i savremena ljudska delatnost, vidite na svim domenima, mi imamo ta zračenja i tako dalje. Imamo sekundarna zračenja, to je ono zračenje kad neki materijal, bilo da je drvo ili metal, svejedno, premi to zračenje i onda emituje. To je ono što sam rekao, uzmete prsten koji je neko nosio, on je praktično asimilirao upravo tu energiju svog života i on je tu zabeležen, vi sad dođete nosite prstene i vam vidite nešto ne valja. Znate, sve to ima svoje. Vratit ću. Samo malo, vrati. Znači, imamo apstraktna zračenja, to su apstraktna zračenja. Ja sam malo to kopirao Žaka Lamaju, koji je u svojoj medicini stanovnje radio, sam malo još to produbio i istraživao tu oblast. I on kaže, apstraktna, to su zračenja mentalnog tipa. Znači, vidite, predmet ručnog rada, rekli smo, da li je ručak ili neka haljina koju šijemo ili štrikamo neke čarape, mi ugrađujemo svoju energiju i ona tim neposrednim oslobađajem naše energije se ugrađuje i nekome damo tu haljinu, ta haljina mu ne valja ništa. Ne može pranje tu raditi. To je ostalo, taj mentalni kod je ostao zabeležen i to podela. Imamo ukrasne predmete i nakit, to smo isto videli, rekli smo šta se može. Ritualni predmeti, i to smo čuli, memorija podataka. Vi znate da prostor i vreme pameti. Mi smo to mislili samo ovo Wi-Fi i ovo ostalo tehnologije. Što su mi radili? Pa su braća Rajd kopirali ptice, pravili avion, tako? Znači, sve mi radimo danas, kopiramo iz prirode. Sve u prirodi to zabeležimo na poseban način. Vidite, mi to. Zatim imamo, znači, onda imamo mesta tuge, groblje. Kažu, pa nema veze groblje, neće mi ništa. A znam, ali ne može, što je sveto mesto. Nisu to slušali sve crkve, smatraju to svetim mesto, pa se specijalni rituali izvode, se to mesto čuva. Ne, možda ideš, kako bi sad neko išao preko nas. U Vršcu nije groblje sveto mesto. Molim? U Vršcu nije groblje sveto mesto. Imamo školu, imamo vrtić. Dobro, sad da kažem, možda nije, ali opet, bez obzira, ja znam u mnogim mestima u Srbiji da se dole su dešavaju užasne nesreće, saobraćajni su put vukli preko i sam sam održavao saobraćajnu nesreću kod Beograda, pa sam kasnije to istraživao zašto i policija mi rekla, na tom mestu se svakog dana desi po 3 saobraćajne nesreće, čak i sa smrtnim ishodom. Zašto? I onda sam vidio da je to deo groblja, a to je još rađeno u doba Kraljevine Jugoslavije, znači nisu komunjare koje su bile karakteristične u tome, da oni ne poštuju ništa, pa i ovi danas i tako dalje. Znači, imamo zračenje oblika. Pazite, ta formologija, vi znate, danas piramide ljudi koriste, pa koriste to. Zašto su piramide? Zato što u donjoj trećini piramide, ona primi, to ja ću da tumačim jednog asistenta sa arhitektovskog fakulteta u Beogradu, koji je rekao, ja postavljam ovu teoremu, vi je dokažete. On kaže da božanska energija ulazi u piramidu i postaje njen zarobljenik i ostaje u donjoj trećini. Otuda, ako pogledate gde su grobnice faraona, bile su uglavnom u donjoj trećini. Jer ako je telo faraona bilo mumificirano, nije bio pirinač, voće i vino, a oni su posle toliko hodili za godine mogli se moći. Znači, ta božanska energija je praktično dala te karakteristike. Najbolje mesto u piramidi je između treće trećine i druge. Pa sad ne bi se složio, sve jedno, nije bitno. Ja sam radio eksperimente, pravio sam piramide od prirodnih materijala. Ja ću to navede, na primjer, u Americi bilo jedno vreme moda i gospodin je napravio na svojoj farmi, je napravio malu piramidu, naravno od drveta. Tu ne sve se koriste metalni zakrivci, mora se koristi ili kaučuk ili neko prirodno lepilo i ulazio, ostaje po 2-3 sata. On se toliko revitalizovao da su počele devojčice od 18 i 20 godina ga zovu telefonom na sastanak, da njegova gospođa nije mogla to da izdrži i podnula tužbu za razvod braka. Znači, kao što vidite, nije dobro praviti nešto. I drugo, a najviše na drugi primer, evo, nek mi on oprosti i njegovu dušu, njegov duh. Čovjek bio je profesor Mačukanović, možete čuli za njega. On je radio na Vojnoj medicinskoj akademiji, bio je već u poslednjih godina nekih 75, možda i 80. Dolazio je sa gospođom kod mene u firmu, ja sam stupao u tu nemačku firmu, ali dolazio da kupi nešto od tih
sredstava jer se bavio dugo time, bio je u penziji, ali imao taj centar neki i stalno je pratio ta stavljena kretanje i onda dolazio da kupi neka sredstva, neke biorezonatore ili možda kupi nešto drugo i onda on kaže, evo meni je drago da dođe uvek nešto novo, čujem i saznam. I onda jednog dana me pita, kaže, možete im pomognete, ja hoću, pošto imam veliku kuću u Kladovu, hoću da, pošto je visoka tavanica, da napravim malu piramidu unutra u tom prostoru u kojem bi ja tretirao svoje pacijente i bila bi moja terapija mnogo kvalitetnija. I rekao su, morate budete oprezni. Jer vaše godine vama je oslabio imun. Vi ne smijete da provodite duže od toj piramide, ja sam mu dao proporcije, našao sam u knjizi o piramidama, jer to je kopija praktično Keopsove piramide, se te dimenzije umanjuju, uvećavaju i tako dalje. I on je to napravio sve kako treba, ali vi ne smijete da provodite više od 3 sata. Naravno da to nije ispoštovao i kad se seo jednog dana njegov asistent i on je umro, kaže da je pao na sve piramide. Znači, vidite, ljubav da pomognete ljudima, a posebno na taj način. Naravno, hoće ljudi da pravi piramide. Kaže, nemojte ljude se igrati. Ta energija je vrlo jaka. To mora da vodite računom kako ćete da napraviti. Danas smo mi nekada pravili kuće, pa smo imali krov na 4 vode. Jer to je bio kao piramid. Danas se prave na 2 vode. Znači, izgubili su tu tradicionalno običaj da koristimo te energije i tako dalje. Rekli smo za kućne ljubimce da im možemo da ih iritiramo zato što ne brinemo o njima, pa se onda oni ljuti na nas, pa oni to neće. Oni neće da se raduje, pas uvek kad se mi pojavimo, znači da dobije nešto da jede, ćemo ga izradimo u šetnju, ali ne znamo šta je on preživio u tom među vremenu dok mi nismo došli, a imao je želju da izađe u prostor jer da nešto uradi. Znači, o tome ja pričam, gospođo, ne zato što ne voli, nego mi nekada iz ljubavi nekoga držimo u zarobljeništvu. A to nije dobro. Ko voli ljubav u zarobljeništvu? Ja o tome pričam. Znači, moramo da budemo oprezni. Mentalno štetno delovanje, to je jako prisutno, znači i ovo ukletost i prokletstvo. Znači, prokletstvo se javlja kao posledica loših dela. Znači, neko od naših predaka je, recimo, pre 4-5 generacija uradio nešto, ili nekog ubio, ili je odradio neke stvari da ovo je sebi oduzeo život i tako dalje, ili je izazvao neku borbu, rat i tako dalje. Bog to ne oprašta. On nam je dao život i on smatra da nam i on uskrati, a ne da mi međusobno na drugog uzimamo ono što je Bog dao. To prati to prokletstvo 9 generacije. I danas je mogu da vam kažem da sam otišao, mnogo slučajeva sam tražio kad pogledam, ja gledam da li postoji prokletstvo na prostoru. Na prostoru, a onda na živim bićima. Na biljkama, životinjama, ljudima. Naravno, postoji i magija. Prokletstvo je jako teško ukloniti, to je neka Patrijarh German dao jedan ritual koji je vrlo težak da se izvede, treba 365 dana, a ja vam kažem da 80-90% nas ima to prokletstvo i nesta. Ko zna šta je od naših predaka u nekoj 5. 6. generaciji uradio. A mi i naša deca će još da ispaštaju zbog toga. Parastos. Molim? Parastos